children. Yeah.
U televizoru s kolosom što smo snimali. Pa da, ali svako si ima svoj snimak. Pa dobro. Ja noviš što smo bilo kiš ili pada. Je, pa to je, to je. Pa to je. Jedno, ja sam sto skupi čao. Lazi! Majke mi baš to je spomenuo. Pa evo neko. Uvijek sam boti rani. Kaže, točka! Ne, ali pričamo, ja mu pričam koja se dečka bila ovdje biće i ne, i ovdje. I onda kad to ljubodom za neku neki su pale, tu je. Ja, točka. Ne, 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 nije tačno. Ne, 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 ovako je bilo. Olivera je ušlo, mi je ovdje rekao. I neko, ko će šta popije, neće nisko. Niko ništa. Boško ti, neće ništa. Te prolaziti 10 minuta onika. I onda ona mu donese on. Sada ti ga majci donese još jednu. A to što smo i baš ovdje. I dok prozor gleda i kao, a ja u kapku te. Ne znamo za televiziju. U kapku te, a ovdje se koški dopada kisa. Dopada kisa. I od ovdje je pravo studio. Pravo studio, ja. Ali da smo naručili pesme, da, da. Ovo se teko se gre, ne bi umek. Čuvam ga, to čuvam. To mora prebaciti sve na sebe. Čuvamo svi to. Imam se, to je na video kaset. Da, da. To mogu prebaciti. Na video molim vas. Dole tu sin to može baciti. Da, ne. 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 Treba bez onko, znaš kaj imam u Beograd što smo u Pane Vukašinovića Novima sa džumbu što smo svirali. Ja ne znam koji, ja Liska Jumer. Pa ima. Da, ne, da, ti kakve. Miru, da paviš u lesu. Ajmo, ajmo pa neće ime sad tako. Za njega sve te gara, on onda... Nemoj da ga diraš, ja znam da on je da ja ga mnogo voli. Ne, ne, pa dobro, kažeš mi vi koje... Samo se, pošto, kaže predsjednik. Thank you.
Thank you.
Ma ko ćemo da dao što? Pa kaže. I to ću? Ja nemam ništa, pa sve mu dođe na... Ništa nam jedno. Ko ne može, gdje će ga si maja, kajka nešto? Znalo, ne, ja mislim bio da se. I Lipulić je to sve se mi zbog. Ali to je onaj post, mi se sviđaš ti njima. Ali ja sad imam sedmi gole, ovo je čuo. Ko nešto, nešto? Opa, to košte, stvarno, pošteno, pošteno. Tamar se nauči da radim na kompjutera i YouTube. Sudio kompjuterski, pa i on bio sniman. I zaboravim. Pa ne, snimak ima kod njega. Ja kao sam konji spavljeno mamu. Na stradio, pustavljeno sudo. Kod njega? On ne zna. Ono, pa to malo. Ono što se razumijem. Ma nauči, ja sam sve taj pavijon. Ne, on hoće na pavijon sjebe majku na sve. Ne, možda ne malo ministra, ali jedne su urade ne zve. To je trate Lipovića, znaš da je prekovala Violine. Violine. Hey,
Ne, brate, brne se. Ne, brate, brzo pleća, to je tako, ništa.
Ja sam uprnjeno. Ona je jebim majko. Znaš što, ja ću možda sutra idem u Pirot, pa hoćeš da mu ponesem da mu sino napraviš. Za mene. Dobro. Ajde mi pravi pauzu, vreme prolazi. Gdje mi daš ću neki luk, ova pare da? Dobro mi da. Je to, da se sije poznato. Ne, deca znam da ga ja to volsiram s Mikicu Markovići. A bilo sam to pomenu, vebe sad je Mikica. Da, ve, da, ne. Da, odma, odma, pa da. Ovo je ovo, znam ga, tačno sam ukopio odma. Ne, to je cijela istina. Jesmo ja i on, jesmo ja i on daj da se pobijemo jednu novu godinu. Uvek ima 300 sa 200 pritisak. Ko? Boško. A Mikic Marković dođe on, odmah iz. Trebalo prebero, vadi infuziju i trsi kuda je on. Pa da. Ne znam da je. Ja milagrom da je drugari ti imamo kafu s muzikanti. A on pošija u kockarnicu, u radionicu. Da odigram. Da odigram što ja rekam Boško. Pa je sedi malo s drugari da je popi kafu. I on tamo se obrnuo da pođe. Da dođe kod nas. Zaredi pivo. Zaredi pivo. Zaredi pivo. Zaredi pivo. Zaredi pivo. Zaredi pivo. Pa ne, tri uvek za dvoje restoranom, znam da Ljilja ne pije, Žika ne pije. Pa ne, lepo, Ljilja, lepo. Pa ne, da niko ne pije, svi pije, da. Pa ne, pa dobro.